Probat ću da ukratko odradim rekapitulaciju avgusta, ne zato što je avgust bio dosadan ili nije bilo ničeg zanimljivog, pa kao ajde da ubrzam i skratim, nego zato što jednostavno ne želim da detaljišem previše. Počet ću od folklora. Stigfest, drugi po redu, je održan u avgustu u Batoši, Smoljincu i na bazenu. Sad kažem na bazenu je bila revija nošnje, kao što je bila prošle godine u Zavi. A koncerti su bili prvo veče u Batoši i poslednje u Smoljincu. Imali smo goste iz Mađarske i iz Grčke, stavim mozak. I iskreno, kao po običaju, tako bude na festivalima, poslednje veče bude najbolje veče, poslednji dan bude najbolji dan i poslednji dan se najviše nekako združimo sa tim gostima, tako da ostaje ta žal što nije bilo još jednog dana. Sada kad smo se opustili i kada smo se upoznali konačno, pa, to je neka škola za sledeći put, ali neće sledeći put biti drugačije, opet će taj poslednji dan biti najbolji dan i uvijek će faliti taj još jedan dan kao i na svakoj turneji. Pored toga bilo je još par koncerta, ali je avgust još uvijek bio, da kažemo, ta neka faza odmora. Sezona zvanično počinje od septembra. Što se tiče fudbala, u avgustu su, da kažemo, privedeni kraju tih poslednjih par turnira i u avgustu se desio taj, da kažem, transfer. U amaterskom fudbalu baš zvuči onako kritično, ali da, iz fudbalskog kluba Stig Malo Crnić u fudbalski klub Stig Crljenac, koji se povampirio, prošle sezone ga nije bilo, ugasili su se bili nakon prošle sezone. Sada su ponovo osnovni klub i ja i moj BFF Joki smo rešili da pređemo u taj klub pre svega zbog druga koji nas je pitao da eto, pomognemo da se oformi ta ekipa ponovo. I jednostavno, ja kažem, ja malo vučem korene iz Crljenca, tako da ajde malo kao... I malo je to i moje selo. Imali smo jednu ili dve prijateljske u avgustu, jednu čini mi se da sam igrao, ja. Bilo je prijateljskih, ali ja nisam nikako stizao na te prijateljske. I iskreno imamo novog trenera, onako zanimljivo. Meni je uvijek Crljenac bio zanimljiv iz jednog prostog razloga što imaju vrh dresova, znači brutalno dobre dresove imaju, kao da su ekipa koja igra Premier ligu, a ne ekipa koja igra opštinsku ligu u Srbiji. Fudbal, folklor, krenuo sam sa treningom ponovo, nisam trenirao ceo jul, u junu sam pred more prekinuo da treniram, ceo avgust ništa. I onda sam se konačno setio, čekaj bre malo, stani bre čoveče, stani, treniraj mi se, fali mi trening. Počeo sam ponovo sa treningom, kombinujem malo kući, malo teretana. Prvo iz finansijskih razloga, želim da uštedim neki dinar. Drugo, zato što nemam svaki put volju posle posla da odem na trening, a kući mi je mnogo lakše i mnogo se brže organizujem i nisam onaj tip koji me je dosadno trenira sam, nisam onaj tip koji nema volju da trenira kući sa bodyweight vežbama i nekim betelskim tegovima. Nikakav problem nije, meni to čak i jača stvar da slušam muziku koju ja hoću. Sve one uvrnute stvari koje radimo u teretani, to je 360 stepeni okret i tako neko fleksanje u gledalu i to, sve to kući mogu da radim bez problema. Mislim, ja i u teretani ne obraćam pažnju da me neko gleda, ali ovde tek ne moram. Tako da vratio sam se treningu, imam od trenutka kad sam odradio prvi trening 18 nedelja do kraja godine, tako da veliki je to period da se vratim u formu koju sam bio negde s početka godine, to jest ne s početka godine, nego baš pred more sam bio u jako, jako dobroj formi, iako sam tad se nešto zanosio nekom dijetom, ali sam i što se snage i što se, da kažemo, neke, pa da kažemo performansa nekog, kako bih ja to rekao, pa neke učestalosti što se tiče, bio sam baš onako u dobroj formi i želim da radim u tu formu, iako može i malo preko toga. To je bilo ekstra do kraja godine, ovako baš to je neki cilj što se treninga tiče. Što se tiče spota za novu pesmu koju pominjem kroz svaki klip ove godine, uradili smo još jedan deo, znači još deo i sve tako po deo, pa valjda ću da završim taj spot do kraja godine, jebem li ga, mislim, psovka, ne znam. Završit ću ga valjda i moći ću da nastavim dalje, očigledno je baksuzna pesma,
očigledno nešto mi se ne da, ali izgurat ću ja to na silu, na mišiće ako treba. Muzika, folklor, fudbal, trening, to je otprilike ono na što se svodi moj dan. Nekako želim da to malo proširim, ali dobro, polako. Kuća, posao, klasika. Što se tiče veze, u ljubavi svi su grešni, ali hvala Bogu mi smo evo već skoro 2 godine srećni. 7. septembra bit će 2 godine veze, to je s obzirom da ovaj klip izbacujem posle 7. septembra, znači prošlo mi je 2 godine veze. I iskreno, da mi je neko na početku veze rekao bit ćeš imam 2 godine, ja bih rekao, ma nema šanse, vrate, nema tretke šanse, pogotovo posle prvi mesec dana, kada je ta veza bila, ma nije bila, ali je bio haos, nije bila katastrofa, bio je haos. Bukvalno njena prva veza, ja, mislim, dobar period nisam bio u vezi i onda sam bio znao kao, to li ja imam živaca za ovo sve? Znaš ona fora kad, ja sam već bio sa devojkom koja nije imala ozbiljnu vezu pre mene i prošao sam kroz sav taj period prilagođavanja i njenog, ne kažem učenja kako biti u vezi, ali da. I bio sam uzmano, da li ću imati žice ponovo za sve to? Imao sam žice i hvala Bogu imao sam žice, jer da nisam, a da sam nekako mogao da na sekundu vidim kako će mi biti posle 2 godine, really? Iskreno bi se pokajao što nisam imao strpljenja i živaca i što nisam dao šansu toj vezi. Ona kreće na faks od oktobra, tačno od polovine septembra. To je jedan, da kažemo, novi period, novi izazov za nas. Ušli smo u neku fazu gde sada veza postaje onako, kako bih rekao, mora to jedan nivo više, a nivo više je i veća obaveza i više šansi za neku svađu, za neki problem, za ovo, za ono. Mada mi smo tome dorasli, tako da će to proći ovako. Iskreno bih svakom poželeo da mu bude stabilno u vezi kao meni. Prelepo, preslatko, zanimljivo. Mi se i dalje ponašamo kao da imamo po 10 godina oboje. Ajde, ona nije toliko daleko od 10, ja sam boga mi... I to je ono što meni zapravo i... Zbog čega mi je ova veza toliko, da kažemo, dobra, zato što mi variramo od bračnog para do 2 deteta u vrtiću. Tamo, ovamo, bukvalno. U roku od 5 minuta dođe do promene. Znači, od bračnog para koji priča o nekim ozbiljnim temama, koji deluje kao da oboje imamo po 27 godina, do 2 deteta od 5,5 koje se svađaju u vrtiću. Znači, mislim svađaju. U smislu golicaju, biju, prevrću po krevetu. Tako nešto je, da kažem, onako idealna prava veza. Neko s kim možeš da budeš sve. I najveća budala i najozbiljniji muškarac. Sve bukvalno. To je to, ljudi, što ovoga klipa tiče, odito na 9 minuta, a nije kao što umem ja gore, umem ja i više, boga mi. Mi se vidimo u nekom sledećih klipova, pratite Kutak za kakav trenutak na TikToku, već 2 epizode i obe preko 1000 pregleda. Budite mi dobri, vidimo se.